ovdje. Vjetrova. Recko ti snimaš? Ajde malo. Sad opet mi prst se vidje, tam sad bi Buraz rekao. Ajde, ti si diletant. Ispod ti prst u kadar. Nemoj baš ovo da snimaš kako se seku krivine. Da, ovako se ne sme ulaziti u krivinu. Kriminalnu vožnju. Da. Sad će Panto da vam demonstrira kako ne treba voziti. To nemojte pokušavati. Ovo bisera. Ovaj promašio bio. Pa da, Sremska Mitrovica, pa da, nije iz tog kraja. Ne znam. Evo ovako se skida rampa. Sad ćemo da vidimo šta da otkinemo na naplatnoj. I da li ima uopšte na tagu nešto, valjda ima. Pismo, viš kako diže odmah. 38, već. Znaš da se ovo vrati jedna bila dole? Od čega? Da nisi ti skoro išao autoputem. Od WC-a? A? Pantela. Ne bude li ono naš Fuchs pao? Samo ti polako čekaj. Fuchs. Od Sirmion stila. Slikam sebe. To je bio plafon. Dobro. U 20.000 € ide 15.000 € kazna. Da. Za trake. Kako onda ovi dekije izlaze na kraj, čeči što bacaju te? Plaćaju. Verovatno gazda plaća. Ti boksa. Šef je diskreno. Taman oskoči kad. Onaj plavi niš neko će ga voziti. Morao bi biti u 4. na 1900 obrta je da on Da bi on uhvatio. uhvatio, da. Plavi anđeli.
Evo vamo će. Mora biti neki... Ismajan nije otvorio. Jacko, ovo bi odneli da nismo stali. Da. Ovo je talijanski sistem. Traz. O, mali, ono treći na sreći. Ej, mica. Kad se gleda ili ima lanac da bude. Nema, nije ništa. Nema veze, bitno da je ova tu. Za fuks manje više. Anto, ajde sad kad izađemo gore. Brže ovaj će. Da snimiš u vožd? Ajde, zatvori svoj prozor. Ali mi neće ispast telefon. Možeš opet otvoriti svoj prozorčić. Nekako mi navika je da ćemo otvoren prozor. I ja sam imao naviku tu dok nisam reumu dobio. Onda sam se ostavio navike. A u daljini se vidi taj čuveni Sirmium stil. Rudnik smrti. Rudnik smrti. Uopšte ne zagađuje okolinu. Sad kad ne radi. Idem na onu drugu vagonu. Novu. Što je nova? Nova, da. I stigli smo